vidi. Neko spava. Dođi ovdje da vidiš. Dođi. Tu neko spava u tom. Čekaj. Tu neko spava u tom. Pokrio se. Hajde vidimo ko. Hajde vidi Luka. Tu je, tu je. Podim, podim to. Ko tu spava? Ko tu spava? Hajde, ko si sakrio? Vuci to. Vuci to ćebe. Ko je to? Kako ne znaš? Evo ga Pink Panther. Pink Panther. Pink Panther koji se bocka. Uzmi ga. Kakav je Pink Panther, ili? Kačkiček, možeš da govoriš? Ne, ja, a, a, mi je imaš ti svoje šta si dobila tamo. Da vidim baka šta si ti to dobila, da vidim ja. Pa ja ne znam. Šta je to Luka? Kakav je? Koji se potka? Koji se potka? Ha? Dobar. Kako porastu?